pričamo o muzici. Ja najviše volim blues. A ja volim kluz. A ja volim šljuz. Mi ne slušamo dečiju muziku. Ne. A šta vi slušate? Ja slušam ovo. Baš je za odrasle. Njamo da se karame, njamo da se bijeme, večer kad si ljagame, kolilo štje karame. Njamo da se karame, njamo da se bijeme.